Igor Marinković spada u onu retku kategoriju savesnih građana koji imaju izrazitu potrebu za lepim, pa mu ne pada teško da izdvoji svoje slobodno vreme kako bi taj cilj i postigao. Potpuno sam uredio je zeleni deo oko svoje zgrade, tako što je najpre prošle godine uredio i sam ulaz zgrade. Prošle godine kad sam završavao sređivanje stana, sam izašao u hodnik i video kako je katastrofa bila i onda sam uzeo oljuštio te zidove, izletovo, okrečio i pošto sam fotoreporter, onda sam neke moje fotografije uramio i stavio tu da malo plemenim prostor. Inače obožavam cveće, pa sam na prozore zakačio žardinjere, isto sam ih sam pravio i tu sam okačio cveće, međutim to je bila samo mala moja vaza i onda sam htio malo da se spustim, znači u prizemlje. Ti si na prvom spratu, pa ti je praktično blizu. Da, ja sam u prizemlje, pošto nemamo terasu, onda sam kao to gledao kao moju terasu, u stvari moj deo prozora. Od marta kad je počela korona i kad su ljudi počeli da bili zatvoreni i nisu mogli da izlaze, ja sam uzeo i počeo da malo kao sređujem. Znači to je bilo malo, malo po malo. Malo po malo pa se proširilo. I evo sada je avgust, ja još uvijek nisam stao. Znači svaki slobodni moment koristim za sređivanje te bašte i kako je zabranjeno grljenje, ljubljenje, znači konekcija sa ljudima, znači cveće, koliko ljubavi daš, toliko se ljubavi vrati. Fotoreporter po zanimanju, Igor Marinković intimno je vezan za svoju zgradu u Kraljevačkoj ulici jer u njoj živi od rođenja i kako nam je rekao, neće se zaustaviti na ovome što je do sada uradio i već planira nove cvetne aranžmane, stazice i sve ono što će učiniti da zgrada i njeno okruženje budu dodatno oplemenjeni.